Dragi dnevniku, danas sam jako tužan. Babo je popio svu platu, pa se majka naljutla i počela je svađa. Babo je rekao da je on glava kuće i da mu neće neka popišulja govorit šta će on rad sa svojim parama. Onda se majka razljutla i opala ga tanjirom po glavi. Babo nije rekao ništa, samo je jauko i jauko. A onda je zgrabio kaput i otišao vani. Majka mu je samo poručila da se jebe. I on i njegova plata. I još je rekla budni dobar govno izi i više nije govorila cijeli dan. I to je moralo biti baš sad kad mi je babo obećao da će me naučiti pionirsku zakletvu. Urlo je tako da se cijela mahala skupila ispod prozora, pa me je bilo pravo stid. Galamio je i govorio da se taki glupan koji ja još nije rodio niti će se po svoj prilici ikad rodit. Rekao mi je da su nekad davno djeca moje dobi ratovala protiv okupatora, a zakletvu su naučili onako u hodu i znali je izbiflat ko ispičke, a ja je ne mogu naučit iz rahatluka i tople sobe. Ma kakav je to rahatluk? Ja bi vala radije pucao na švabe nego išao u školu i učio ova sranja. Dragi dnevniku, ja nikada neću postati pionir. Ja nikada neću naučit tu prokletu zakletvu i nikad neću dobit bijelu kapu sa zvijezdom i crvenu maramu. U ovu moju glupu glavu ne mere nikako da uđe ta zakletva. Znam samo početak. Danas kada postajem pionir, dajem časnu pionirsku riječ i onda mi dalje budne mutno i u tu prvu rečenicu babo mi je jedva uguro u glavu, on prvi, a ja ponavljao za njim i tako 100 puta. Prvo mi je bilo smiješno kad se babo nervirao, a poslije me bilo strah zato što je galamio.